Teodora Zbilić dolazi nam iz Smedereva. Je li baš Smedereva? Da, Smedereva. Ima 16 godina vaša čerka. Jes. Ide u srednju školu? Srednju. Mokranjac. Mokranjac iz Beograda. Aha. Bilo u klincima nekada. Sad je isto klinka, ali malo veća. Malo veća. Nedavno tebe, Jelena Tomašević, prva pesma. Ajde, trebu, sklonite sa strane. Samo pozitivno. Verujemo mi u ljubu. I na sebi ja neću pasti na kolena bez glasa, jer to nisam ja i moje usne. Kad zube pokažu, tvojim glasom kažu da to nisam ja. Sebe sad upoznajem, pogledaj, nisam više ponosna što sam rekla kraj. Ja ne bojim se kad lice svoje pogledam u ogledalu, ja volim kako propadam zbog nas. E, sad ćeš do kraja da slušam. Ja nedavno tebe, Jelena Tomašić, prva pesma i Panik 1 od Dragana Stojkovića Bosanca. Vjerojatno ću vam kasnije reći zašto je taj panik s njegove strane. Ja bih te sanjala. Negativ. Druga pesma. Da vidimo kako će na ovo da reaguje žiri. Da nema sunca ni meseca, ja mogla bi. Da nema vode ni vazduha, ja mogla bi. Da nema stiha ni tonova, ja mogla bi. Ali da nemam tebe, šta bih tada ja? I da imam gde da odem, ja ne bih otišla. Da imam šta da kažem, ja bi ćutala. I da nekom drugom mogu, ne bi mu pevala. Jer da nemam tebe, šta bi tada ja? Ja bih te sanjala, ja bih te sanjala. Od snova te pravila, neko postojiš ti, postoji mi. Jedno da, Đorđe David, i to je to. Pevala nam je Teodora Zbilić. Teodora, 16 godina imaš, jel da? Tako je. Da. Iz Smedereva, ti si isto poslala snimak, jel tako, online? Yes. Ali ovde imamo jedan glas, imamo jedan, dva, tri panik tastera. Pa... Evo, Đole dao glas, mogu bi nešto i da kaže, ajde. Mislim da ti glas još nije sazreo, da je još u nekakvom svom traženju, hormoni rade svoje po logici stvari. Ti nisi gluva uopšte i jesi ti inače školuješ ili se... Tako, idem u srednju školu, Mokranjac.
čujem da tu ima nekog đavola, i to je, što se mene tiče, glas podrške sa idejom da nastaviš da radiš na pevanju, da pustiš da glas odradi svoje i nemoj da odustaješ. Pojavi se sledeće godine. Mlada je. U redu, hvala. Mlada si jako. Ovo ti je iskustvo, što Marija kaže, jedno jako važno, ali mislim da tvoje vreme dolazi. Samo radi. Da. Dobro, samo da kažem da je Sanja otišla malo do takmičara, ja sam je zamolio, čisto malo da im ulije malo optimizma i da tu tremu malo skinu, pa sad će ona dođe, dobro. Šta da radimo, Teodora, to je to, 16 godina, mlada si, ima vremena za tebe, prema tome, nadamo se narednih godina. Eto. Da. Hvala.